Traži da promeni grupu za Balkan Song Contest. Ja bih te zamolila još jednom, znači evo preklinjem te, da Ava i Željko pređu u moju grupu, a ja da pređem kod Soraje. Zato što je problem, jer Nevena ima problem sa mnom, znači njih troje se dogovaraju, ne mogu da se dogovore, niko mi ne kaže kad šta, znači oni se sami za sebe dogovaraju šta hoće, ona kao prva izlazi, neće na scenu sa ostalima, znači ja se s tim ne slažem, jer bi to trebalo timski rad da bude, sam si rekao, znači devojka ima problem sa mnom, iskompleksirana je u odnosu na mene i nisam joj ja kriva što ja seksualna, tako se čovek rodi, nisam kriva što sam kao vatra živa i tako dalje. I zamolila bi te, znači da pređem u grupu kod Soraje i Slavko se s tim slaže, a Željka i Avu premesti kod njih, molim te, preklinjam te. A i vas dve morate da vežbate da opravate dobro. Ajme, mi smo se dogovorili. Čuli smo, nemoj, ima važnijih sa briga od toga. Šta, draga, jer te neko nervira? Pa da, Sinti, sad ću ići pitat, jel? Mislim, kako to može se ne pitat nekoga, ići tako naveća svoju volju? Sam strašno. Jao, samo frka neko. Mujte, ovo je bez mog pitanja, ovo pa Sinti, išla bez mog pitanja, se gurat u mogu grupu. Traži da piva italijan. Iđi kod brata. Pa evo, ona je sad neće da izaće, zato što stoji nju. Neću tako da igram, znači stvarno nije fair. Zašto se nisi borila za svoje mesto? Neću da se borim sa prostacima, kako ne razumete da neću da se spuštam na taj nivo, sada se svađam zbog toga. Neću da se raspravljam. Neću uopšte da se spuštam na nivo prostaka, stvarno. Šta trebam da se potučem ovde da bi vi imali show, ne razumem. Znači, i onako mi je 100 puta pretjela da će da me prebije. Ne može, Cindy, ja ostajem u svojoj grupi. Neću. Ne vjerujem da ne može. Pa neću. Ali moramo da se dogovorimo. Ne, ne, da se dogovorimo. Ajde da pokažemo taj deli, da vidimo. Gledaj. Zbog svega ovoga, zbog međuljudskih odnosa i da ne pričamo pa, dalje... Pa ti meni pričaš o međuljudskim odnosima. Dobro, nije ja sad pričam samo o podari tekste. Mislim ovdje da može međuljudski odnosi da budu bili... Oni su se dogovorili, to jest, zbog situacije koja je takva kakva jeste, da se... Šta, znači vi ste dokle, dovde, tako? Ne, okrenuo sam na pačku. Dokle ste vi? Znači oni se pojavljaju prvi na sceni, njih dvoje, samo njih dvoje. A ko ga kaže da se ja slažem? To nas ne interesuje. Pa znači ne interesuje, da je ovo treba timski rad da bude. Ja sam... Nemam tim, nemaš tim. Pa idi porazgovaraj onda s velikim bratom. I on mi je rekao da uradim. Ona je pričala s velikim bratom, veliki brat je rekao da može. Što ti je, to timski rad? Da neko određuje za mene. Veliki brat je tu tako presekao i odlučio. On je rekao da može tako. Žarko, šta je rekao veliki brat? I tako uradite. Znači, sad samo prilažemo velikom bratu. Ava je u ispovedaonici. Mene niko nije pitao za mišljenje i to mi se jako ne sviđa. I naravno da neću mijenjati, tek sam sad saznala da se neću mijenjati svoju grupu, jer sam dobila zadatak i neću popustiti ovaj put. Tako da ja sigurno ostajem u Italijani, jer doću ovdje i tražiti nešto, da se niko mene nešto ne pita, mislim da to stvarno je bezobrazno i neću dopuštati takve stvari. Meni je tebe žao što si iskompleksirana, razumiješ? Pa zato što si ja seksualno biće, zato što je Žarko ženstvenio od tebe. Kapiraš? Aha, ja sam za tebe dama. Kapiraš, nisam dama. Ne, seljan čura. A znaš što sam čekaj dobro? Ajde ovako mi da se dobro. Seljan što iz Lazarevca, molim te, dobro je da si promenila naglasak i da se praviš sad dama i tako dalje. Razumeš? To je super. Razumeš? Čekaj, Ivana, te pitam nešto. Si ti rođena u Beogradu? Da. A nisi rođena u selu pored Beograda? Pogledaj, moram ti nešto liči. A kako ga si se slikala tamo sa sestrom, ono stalo pored Beograda? Umka, kako se beše zove? Ja tu rođena. A ne kažem da si rođena, kako si živela? Ja živela. Da.
Tamo su mi deda i baba. Deda i baba, pa tamo si išli pravila reportaža. Sad nije ušte važno. Nisam uopšte pravila reportaža. Iz nekog sela si se javila. To je sad nebitno da nije iz baba. Deda i baba, ali je nebitno. 10 km od baba. Ali si bila tamo u tom selu i pričala da si živjela. Tamo su mi baba i deda i ja nikad nisam pričala da sam živjela. To je veliki kvalitet. Kako kad su te slikali, ja sam. I toga se sećam. Ali to je sad nebitno. Lazarevac, Francuska. Stvarno se ljudi previše dopuštaju. Pa nismo došli u cirkus, a nismo isto tako došli na dvor. Došli smo tu da budemo ravnopravni. Tako da hvala ti, došla sam samo da vidim, jel ne želim ne želim da dva dana prije da nam se unose tenzije i trzavice u kuću, ali imamo dosta posla i moramo biti smireni i radit na tome. Razumeš, mi nije krivo što si iskompleksirana. Ne mogu više da te slušam, ludačo, luda. Mi nije tebe žao, razumeš što si iskompleksirana katastrofa. Ono šta ćeš sad polomiti, ovdje pa ćeš da vidiš. Ajde. Ne mogu više da slušam. Ja ne mogu slušam više ovo, čovječe, za mene je ovo ovako. Aj, sam ja... Kako što razli do škole imaš? Kako što razli do škole? Koja si prostakoša ti? Pa ti ostavljaš otvorenu krv u tamo kad ja moram da se gadim. Pa je moguće da si tolika prostakuša? Pa ko ostavlja krv tamo? Pa ko pokazuje prostakluk? Ko priča o ulošcima, ljudi? Zaveži, znači, zaveži. Jedino što imaš je to između nogu. To je jedina stvar. Sada više ništa ni ne krasi. Ti si tako prosta da je to strašno. Strašna stvar koliko si prosta i besna i što pretiš već 6 puta da ćeš da me prebiješ. Pretim. Da, pretiš, ja da me prebiješ. Ja ti ne zastupiš, ja ti dodirnu, ti gledam, kao bi nešto drugo. Ustavi za kafu. Po tvoj mišljenju, koji je problem u grupi u kojoj je Cindy? Pa međuljudski odnosi, zato što Nevena i Cindy ne trebamo lagati, se ne podnose i svađaju se i dobro, danas se nisu svađale i tako da to treba ostaviti po strani. Pa ja ne mogu ovo da trpim stvarno. Znači, ovu prostavu ne mogu da trpim stvarno. Nevena, ne moramo sad otvoriti. Pa nisam ja to započela. Ništa, onda, ako je započela, onda neće biti. Jednostavno, ne može da se reši problem, ne možemo da silujemo nju. A što je počela priča? Zato što ne može da se reši tim. Čim tebe vidi, jel tako? Ali čekaj, Mićo, ne možemo da radimo sad timski. Moramo da se podelimo, kako ćemo se podeliti, ne smo se. Dobro, ona samo nek igra, nek se pojavi kad treba. Pa da, ali moramo da se dogovorimo šta i kako, razumiješ? Šta ćemo drugo? Treba ti bude sramota. Mene da bude sramota. Ili sebe. Samo pokazuješ koliko si očajna i nesrećna. Isfrustrirana, ostvarena. Alo, ženo, ja sam i ostvarena za razliku od tebe. Ko si ti? Ko si ti? Ja se bavim dizajnom. Bavila sam se modelingom. Bila sam u grupi. A šta si ti? Šta si ti? Tebi neću govoriti. Šta si ti? Sve što bi ti možeš samo da sanješ. Pa ti si ništa. Došla si ovde u 30. godini da na osnovu uložaka budeš popularna. To je jako tužno. Tužno i nesrećno stvorenje. Pritom si ja seksualna, nisam ti ja kriva što si ja seksualna i što te mama napravila tako da si ko muškarac. Imaš lepu glavu i to je to. E, droljo, droljo. Jer droljo, to ti je jedini kvalitet da si droljo. Mama me rodila da budem žensko, razumeš, a ne muško. Žarko je ženstvenije od tebe, razumeš? Nisam ti ja kriva zbog toga. Kako je to veze s tobom? Nisam ti ja kriva zbog toga što ti svoj komplekse lečiš na meni, razumeš? Meni jedino smeta zloba i to je sve. Meni ništa drugo ne smeta, ja sam srećna. A ti mene napadeš sve vreme, a ne ja tebe. Ja se ne srećam, a možeš da vidiš na kameri kako me napadam. Bože, kakva glupače. Nemam razloga da te napadam. Ti si sve što ja ne želim da budem, znači ja tebe ne mogu da napadam, razumeš? Ti si sve što ja želim da budem. A što si onda došla ovde u 30. godine da na osnovu toga što pričaš o ulošcima postaneš popularna? I da si dama tako što pričaš o ulošcima? Gde je ta dama koja priča o ulošcima? A nije pokazati. Znaš kako si tužna? Znaš kako si tužna jedna žena? Ivana, pogledaj ovo. Dobro, s vama. Tužna, nesrećna žena koja misli da je dama priča o vulgarnostima. Ne znam stvarno ko je vulgaran. Onaj ko ostavlja račepljene uloške po toaletu ili onaj ko mora to da gleda. Bože i sakloni. Da je doveden u situaciju da mora to da komentariš. Sačuvaj Bože i sakloni prostakluka.
znači iskompleksirana je baba devojka i aseksualno stvorenje. Sve, od glave do pete, tako da nemam ja razloga da budem isfrustrirana. Što se tebe tiče, ti si meni samo podsjećaj na ono što ja ne želim da budem. Da, ja želim da budem dama ko ti, da pričamo o vulgarnosti.